Branka Zeng. S poštovanjem, Milovanu Avsentijeviću. Moj naklon. U društvu pesnika skidam kapu. Dubokim naklonom pozdravljam moć koju ima prijatelj reči. Oku ne dam da trepne, dok pesnik govori iz duše reči koje se pamte. Na bini pod sjajem sunca pesnik, kralj reči, stoji i govori. A ono nekako drugčije sija, kao da miluje svojim zrakom reči pesme. I pamte se one dugo, dugo, kao što biljke pamte poruku sunca i kiše, pa rastu, žretaju, rađaju. U društvu pesnika pred njegovim darom da progovori moćno i trajno, skidam kapu i klanjam se. Pozdrav tebi, kralju, vladaru večnosti. Poštovana Branka, tragao sam po dubini svoga uma da pronađem najprikladniju reč kojom bi ti zahvalnost uzvratio na ovu divnu posvetu. Ne nađoh je u rečniku, ni u stihu, ni u prozi, a na pamet tako nešto ne dolazi. Osim, Bože, Bože nam pomozi da ostanemo svi u slozi, da ostanemo ljudi. Možda je ova suza koja sada kanu ta reč koju sam tražio. Hvala ti, Branka. Mnogo ti hvala.